I neki će vam reći da je koncert koji će se održati 9. i 10. maja povodom rođendana Vlade Divljana spoj potpunog nespojivog. Međutim, muzički znalci tvrde da je to onako pravi praznik za ušu, za dušu i za uši. Jedan muzički miks Vlade Divljana i Sergeja Prokofjeva. Kako su uspeli da nama laicima spoje to nespojivo, pitamo jednog od učesnika tog koncerta, pijanistu i prijatelja Vlade Divljana, Aleksandra Šandorova. On je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. I mnogo vam hvala što ste ovde. Hvala vama. Recite mi, nedavno ste rekli da je došlo vreme da se svira i slavi i kada Vlade Divljana nema da to radi sa vama. Dakle, 3 decenije, je li tako, prijateljstva, druženja, rada? Pa i više, da. I više? Mislim, od početka naših druženja, nažalost, ono je prekinuto, ali evo i ovo je neka vrsta prijateljstva koja još uvijek traje i jednostavno, to je tako. Da, i privilegija koju imaju muzičari jeste da i posle njihove ovozemaljske smrti ostaje ta muzika i ostaje taj kontakt sa njima, taj nezaborav. Apsolutno, ukoliko je kvalitetna muzika, iskrena i dobra, onda stvarno se radi o besmrtnim stvarima, a to je slučaj sa Vladinim stvarima i to je stvarno privilegija. Jeste, a koliko je u stvari s jedne strane velika obaveza, bez obzira na to koliko dobro ste ga poznavali, koliko poznajete njegov muzički ukus, menjati, dodavati, kombinovati muzički bilo šta, a prosto i osjećati obavezu prema njemu, da li bi mu se dopalo, da li bi on to dobrio? Pa ja sam siguran da bi jako, jako voleo ovo da sluša, odnosno učestvuje. Tako da, sasvim sam siguran. A ovaj, odgovornost je svakako jako, jako velika. Zaista ne želim da nekim mojim lošim ukusom nešto loše napravim za nešto što je toliko već lepo. Da, i recite mi, kada se priča o prvom koncertu, prvi je u Novosadskoj sinagogi, je li tako? Tako je, 9. je 9. u sinagogi i sljedeći dan je na Kolarcu. Da, i dakle, kako ste rešili da otvorite? Kako se otvara takav koncert? Mislim, vrlo je nespecifično. Pa, pre godinu i po dana kad smo svirali, krenulo se dosta s velikim zvukom. Onako, odmah, bam. Jel da? Da. Nema uvoda i te tuge na početku. Ne, bilo je bam i ono kao od početka do kraja. Slavi se muzika, jel da? Apsolutno. E sad, kako se zove, svaki prostor traži i svaki trenutak neku promjenicu. Tako da sad nisam siguran kako ću krenem. Nisam siguran kako ću krenem, ja krećem od to na D. Tako da to je sigurno. Ali kako? Pa verovatno isto žestoko, ali možda ću malo da se zagrevam. Malo da ublažite na samom početku. Možda. I u stvari zašto, Prokofjev, ajde objasnite, dakle zašto taj spoj? Pa to je nekako priča Vladina i moja od bukvalno, znači, pre nego što smo se upoznali i upoznali kroz slušanje Prokofjeva, kroz ono kao obožavanje istog i nekako jednostavno Prokofjev je isto veliki, veliki kompozitor koji apsolutno daje sve aspekte i modernog i beskrajnog i fenomenalno složenog i jednostavno izuzetno je ritmičan, izuzetno je komunikativan i strašno zanimljiv. A prilagodljiv? Pa, da. Jeste, prilagodili ste ga. Da, zato što sam se njim bavio jako, jako puno. I ja i Nemanja, i on mi je bio student, i radili smo taj koncert, i radili smo sonate razne i tako dalje. Ja sam prošao, na sreću, puno Prokofjevljevih kompozicija. Tako, to je neka moja specijalnost, ono što se klasiki tiče. Da, i mislim, ja znam da je uvijek teško pričati o muzici, da, nekako je vama mnogo lakše. Lakše mi je mnogo, da vam kažem, lakše bi vam bilo da imate ovde mogućnost da odsvirate sve i da kažete... Vi kažete, ja sviram. Da, evo, to će biti, nego da nam sad objašnjavate, ali... On je bio, inače, ja sam pročitala negde, jedan od omiljenih i Vladinih kompozitora. I sad, kako ih spojiti? To mi nije jasno. Može, mislim, to da se nekako objasni? Pa ovde, konkretno, kad se o spoju radi, znači svako ima svoj prostor. Tako da idemo prvo i uglavnom krećemo od Prokofjeva.
Dobro. I kroz Prokofjeva jednostavno stignemo do vlade. E, tako da, sad nema tu, posle ima nekog ukrštanja i tako dalje. I onda ima tih spojeva, ali idemo lepo, ono kao teče nešto i pretoči se u nešto drugo, pa onda kao nastane i neka komunikacija između toga. E pa to, gde na tu, ima. Pa dobro, na tu komunikaciju sam, mm-hmm. Sam i mislila. To je jako zanimljivo, kad se tako poslažu stvari. Koje pesme su u kombinaciji? U kombinaciji? Pa više od pola. A nekih 18 pesama je prožeto, tako da mi u okviru toga što stižemo, to je i neka vrsta, pa ne mogu kažem, kao svaka stvar prođe, možda i dve vladine stvari sa fragmentima, isto iz trećeg koncerta klavirskog Prokofjeva, ili treće sonate, ili osme sonate, ili tokate i tako dalje. I onda zaista ima toga sve više i više. I kada neko za njega, za vašeg prijatelja, kaže da je gentleman rock'n'rolla, šta je to što biste vi, ali samo profesionalno, rekli o njemu? Šta ga je izdvajalo? Zašto nam je važan toliko i dalje? A jeste važan? Pa evo, vreme uvek pokaže, kao na početku razgovora što ste rekli. Kad neko dovoljno iskreno i dovoljno kvalitetno radi to što radi, bez, znači, ikakve sekire nad glavom, on je to jednostavno radio zato što je osjećao da treba da podeli sa drugima. A on je jedan nesebičan čovjek koji je zaista izuzetno gradio prijateljstva i jednostavno, meni to sve u jednoj priči, njegova komunikacija sa ljudima, bilo kroz njegovo druženje sa njima, bilo kroz muziku koju je pravio, to je sve jedna zajednička priča. I život i muzika uvijek ide zajedno. Isto se prožimaju, kao i Prokofjev i Divljan. A gde je Mozart u svemu tome, pošto sam čula da ste gajili istu strasti prema... Mozart je apsolutno nešto fenomenalno, ali šta da kažem, evo, možda je najbolje za reći, Prokofjeva su zvali Mozartom 20. veka. Eto tako. Dobro, jasno mi je onda. Kad se priča o njemu, mora da se kaže da je rođen u Beogradu, i to 10. maja 1958. godine. Krajem 70-ih je bio član jazz rock grupa, a onda je bio predvodnik, kako neki mnogi vole da kaže, vokalno-instrumentalnog sastava da, Idoli. I išao je po svetu, živeo je po svetu, ali suštinski se vraćao u Beogradu. Uvek, šta je volao u Beogradu? U Beogradu? Sve sem ove gužve, koja je bila sve veća i veća, koju niko od nas ne voli, jel? Tako je. To mu je to generiralo, naravno, taj haos u saobraćaju. A inače, Beogradu je onako mesto gde on na tenane mogao da ispije kafu i da se uključi polako u muzičke tokove, životne tokove, prijatelje i tako da. I šta ste najviše voleli kod njega? Recite mi za kraj. Taj osjećaj da jednostavno svima pruži celog sebe, koliko god je moguće. Svakog dana, svakog trenutka. Koliko vam nedostaje? Užasno mnogo, da, ali zato sve više i više, ja mislim, ljudi shvata koliko nam nedostaje, ja mislim da sve više ljudi svira njegovu muziku, sve više ljudi sluša tu muziku, tako da... Znači, 9. i 10. 9. i 10. Novi Sad, Beograd. Novi Sad, Beograd. I uživanje, muzički... Obavezno uživanje. Da, muzičko uživanje. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vama. Želim vam sve najbolje i uživajte.